Ili su propali pa sam ja to renovirao. Ali stavit ću ih. Što je od primjer ova mašina stara ko zna koliko godina. Zato što je to bilo to je ognjište bilo. Pa je bilo od ćerpiča. Znaš što je ćerpič? To je nepečena cigla, znači blato. I bilo je to tako isto u tom stilu, pa se srušilo. Tu babe su nekad napravi lepinju, pa onda stavi, pa ta lepinja prenaće tu, onda dole na onu furmu i onda ubaci desko. Znaš. Ajde, tako je. Ovo je zašla višu, a ovo je zašla za instrumental. Ovo je otišlo u Norvešku. Sam ja to posle.